Jedino zvono koje se može čuti u osnovnoj školi Radoje Domanović u Nišu je školsko. Ono sa mobilnih telefona se ne oglašava. Učenici kažu da su se navikli bez telefona u rukama. Lakše je da, na primjer, pratim na času nego sa telefonom i bez telefona. Ne znam, dobro je. I od kada je zabranjen, nekako komunikacija je postala mnogo bolja između svih u školi. Jer si nekad pokušala da... Pa, nije da nisam, ali jednostavno mora da se priviknete na to, jer jednostavno tako je. Ali u suštini nije toliko strašno. Po meni je bolje ovo zato što kada su izbacili telefone, nekako pažnje na času se povećala i druženje između drugara je zastupljenije. Niška škola jedina je u Srbiji koja je uvela to pravilo, a koje poštuju svi, i učenici i nastavnici. Mobilni telefoni u ovoj školi se ne koriste. Do zone bez mobilnih telefona ovde se došlo ne zabranom, već dogovorom nastavnika, učenika i roditelja. Na to su upravi škole posebno ponosni. Ovo je samo jedno lepo pravilo, pravilo lepog ponašanja. Jer mi kao vaspitači smo dužni da učimo naše vaspitanike, odnosno učenike, da se lepo ponašaju i da telefon koriste za dobre svrhe, kao što je, na primjer, čas informatike, gde mogu sa pametnim telefonima naučiti mnogo toga, da u vreme odmora i u vreme časa komuniciraju verbalno, direktnim putem. Kažu, puno je koristi od školskog pravila. Telefon više nije statusni simbol, niti oruđe za digitalno nasilje među decom. Povećana pažnja na samim časovima, na nastavi. Nema ometanja, nema stalnog gledanja u ekran, zvonjave u nevreme, tako da je koncentracija mnogo bolja i mnogo efikasnija nastava. A i za vreme odmora, van nastave, deca se napokon druže i razgovaraju, a ne dopisuju i ne slikaju bez prestanka. Najveća strepnja prilikom uvođenja škole bez mobilnih telefona je bila reakcija roditelja i nemogućnost da se čuju sa decom dok su u školi. Put dok su deca u školi, put komunikacije treba da ide učenik, nastavnik, roditelj, a ne roditelj, učenik. Zašto bismo izopštili nastavnika, vaspitača, iz te komunikacije kada ima problema ili kada i nema problema, ali dete ima potrebu da se javi roditelju, a nastavnik to ne zna. Većina škola u Srbiji pokušava da smanji upotrebu mobilnih telefona. Najčešći način je odlaganje aparata na početku časa, ali Niška škola jedina je koja je u tome u potpunosti uspela. Zoran Kosanović, Al Jazeera, Niš.